kada budem mlečnik. Uja se šali kad kaže da si... Idi kod mame da ti Ona namesti. misli da si ti stvarno smotren. Idi kod mame, ispravite malo ta krila, mnogo... Jel da, Saro? Jel ti znaš da si Uja šali? Ne šališ. Šali se. Ne šališ. Šali se, evo pitaćemo ga kad bude došao. Jesi sanjao? Pa da, on mi je rekao da se šali, on misli da si ti stvarno smotren. Stvarno sam šala. Pa nisi smotren. Zašto si smotren? A zašto? Hm? Kao? Tako. To je van. Num nam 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 num nim nam. Molim. Jesi šališ? Ko? Uja Miličko. Pa valjda se šali, ja mislim da se šali. Ne šališ. Ma šali se. Ne šališ. Pa šali se, ja kad ti kažem. On se zafrkava s tobom. Dođi da stavimo krilce, evo mama ih namesta da bi gleda. Lepet bubama. Pa jesi ti buba mala? Ha? Ili si ti otirić? Kad će da dođe gdje šede? Kad će doći? Ko zna kad će da dođe, on otišao sad iz Kita. A gdje? Pa u grad, negdje kod neke drugarice, tetine. One drugarice. A to nisu naše drugarice, ne možemo da idemo s njima. Jel' tako? Jel' oni idu s nama kod naše drugarice? Ne. Možemo mi da idemo kod njihove drugarice. Tako. Let, let, let. Još moja. Let, let, let. Let, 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 let. Dođi. Dođi, leptiriću. Let, let, let. Let, let. Pala ti je beba, vidi, plakaće. Ostaviti tako lice, imaš ovo lepše. Ajde. Stavim. Ovdje ti daš. Ja obući. Ja obućaj. Hoćeš da ručkaš pasulj sad malo? I ona će da ljučka. A ti, jel hoćeš? Ne. Srbo, ništa nisi jela, ne može tako. Mora ništa se ručka. I ovako ona je. Hoćeš supicu? I ona će šupiti. Ja ću... Ajde, nahrani ti nju prvo, pa ćemo posle mi, jel važi? A ne mi zajedno zajedno. Hoćeš da jedeš ti? Ali ovo je da. Ovo je da. Se u taj dan. Ne može, mora ovaj veliki. Ovaj duboki ne može taj da stane. Taj je velik. Taj je mali. Taj je veliki. Mali, lutka su ovaj duboki. Ovo? Stani da se slikate. Saro, hej, stani da se slikate. Ajde da se slikamo, staviti tako, jer će ovako. Cik, gotovo. Ti gotovo. Čekaj, da imamo Sara Mickey Mouse. A tebi? A ja ovo.